Doktorka Mamić, ovih dana ne bi se reklo da imate manje posla nego inače. Zakazivanje kod specijalista i malo čas smo, dok sam čekala ovaj razgovor, primetili da tu bude i nekih tehničkih problema, pa onda pacijenti malo duže čekaju. Recite nam šta je aktuelno ovih dana i da li se već javljaju pacijenti sa simptomima sličnim gripu? Pa ovako, aktualno ovih dana to su uglavnom virusne infekcije, to respiratorne virusne infekcije, znači infekcije slične gripu i crevne virusne infekcije. Pored toga, zbog vremenskih prilika, često se pacijenti javljaju sa glavoboljom, vrtoglavicom, varijacijama pritiska. Takođe dolazi do pogoršanja stanja kod hroničnih bolesnika, kao što su reumatološki bolesnici, hronično opstruktivne bolesti pluća. Tako da, eto, aktuelno stanje kad je promjena vremena i kad je jesen na pomolu, znači kad je jesen u toku. Što se tiče problema u toku rada, standardno, desi se da dođe do zastoja na kompjuteru, pa ne možemo da zakazujemo, znači, preglede. Ono što je bitno, da mi stalno svakog meseca u periodu od 5. do 10. meseca imamo povećani broj pacijenata baš zbog zakazivanja kod specijalista. Tako da, eto, ko nema preke potrebe da u tom periodu, eto, ne dolazi kod lekara. Nešto olakšan rad nam je i uvođenjem elektronskog recepta, tako da se nadam da će u narednim periodima biti manje gužve u ambulanti. Zima je pred nama, pa eto, šta savjetujete? Kako ojačati imunitet? I ono pitanje, uvek bez preke potrebe ne dolaziti kod lekara. Kada se javljaju simptomi slične gripu i tako neke teže oboljenja koje kasnije možda zahtevaju antibiotsku terapiju, kada bi trebalo da se jave kod lekara? Koji je onaj intenzivni period pre toga da probaju sami da se leče? Tako je, znači uglavnom se radi o respiratornim virusnim infekcijama. Svi znamo da se virusi ne leče antibiotikom, tako da onaj period kada treba da se jave lekaru je u stvari kad dođe do pogoršanja stanja. To jest, ako imate kijavicu, glavobolju, možete da uzmete Fervex, Coldrex, grebanje u grlu, Septolete, za temperaturu febricet, pa nadol, tek onda kada je temperatura preko 38. To su sve virusne infekcije, one se leče tim simptomatskim lekovima i mirovanjem uz normalno topljene pitke, čajeve, pre svega je bitno ležanje. Ako dođe do pogoršanja stanja, ako počne se javi žuto-zelena sekrecija, da se jače kašlje, da imate bol u grudima kad kašljete, normalno, tad treba da se javite lekaru.